Ivan Marinković, sinoć je opleo po Maji Marinković i rekao neke stvari koje pa niko nije povjerovao u njih. Kaže on da nije znao ni ko je Maja Marinković, ali jednostavno nema osobe koja ne zna ko je Maja Marinković. Jednostavno ne morate pratiti reality zadrugu da bi znali ko je Maja. Otvorite portale, novine i društvene mreže, sve je bilo u znaku Maje Marinković, s obzirom da je napravila neviđeni karambol u reality programu u Zadruga. Kad neko kaže da nije znao ko je Maja, onda se zapitate zaista koliko neko ono ide nisko. Kaže Ivan sinoć dok je razgovarao sa Darkom Tanasijevićem. Udarili Marinkovići. Moram da kažem da se juče desila neka situacija. Maja je ušuškana, svi joj titraju, a meni su svi isti. Ona gađa nisko ako joj neko nešto kaže. Znao sam da će Maja da skoči na mene ili na nekoga. Ona je mene izvrijeđala veče prije, a onda me molila da joj krijem piće. Uostalom, ko je Maja Marinković? Do prošle godine nisam znao ni ko je to. Ja nisam iz priče Splavovi, rekao je Ivan Marinković i pokušao da ponizi, umanji Maju Marinković. Da li mu je to pošlo za rukom? Vjerujem da nije.